Vidjet ćemo šta će u junu da bude, šta će Evropska komisija da odluči, ali ono što sam u Sofiji video i to svi znaju, javna je tajna, da neće to lako ići sa otvaranjem pregovora za Albaniju i Makedoniju, bez obzira na to šta učinili i kako učinili. Prosto klima u Evropi je drugačija. Francuska, Holandija i neke druge zemlje još imaju nešto rigidniji stav po tom pitanju, neke druge zemlje nešto otvoreniji. Verovatno je i danas jasan ishod, odnosno bit će nešto da se ne kaže da je katastrofa i da ništa nisu dobili, nego bit će neka povoljna vest, ali bez, razume se, otvaranja pregovora. Već sa naglaskom da je moguće da se otvore pregovori ako bi još nešto. Pretpostavljam da će biti neko tog tipa rešenje.